Na ba na. Samo ovo da vidim, ljudi, da ću ne. Du, kako ovo sad? Crna scena. Oh, yes. Samo sekundu. Nisam new game. New game. No. Jesse Cook. Jimmy on our highway. Jesse Van Der. Evo što ovo sporo lodira. I čekaj, šta je fora ovdje? Ja sam nešto skontuo da mora... Da moraš po onim, kak se zove, pasošima nešto. Bilo je zajebano. Bilo je grmilo buraz opasno. Ooo! Ajde, uđi. Ko je? Ajde, ustaj buran. Ooo, Jess mlada. Ko je ova? Jess vrata, aha. Halo! Ooo! Suka! Šta, na huj, šta, pa njimaješ, šta to imaš za mene? Jo, hajde uzmeć. Ugrame, dajte vam na borda, gledajte, new job, okej, hajde. Tak, ja se osnovu. Pa njimaješ? Što pa? A vi faka, što pa na streamu, ba? What the fuck? Čekaj sekundu. A ovako? Zašto štopa? Shit unity. E, ljudi, meni normala, mam. Čak samo da im sekundu nešto. Samo sekundu. Ljubi vas, samo sekundu, ljudi. Samo da vidim nešto. Da. To. Capture. Zašto štopa? Select opcija. Transformer. Samo sekundu, zašto ne mogu? Samo sekundu. Nije dobro mi je to, nego onaj, znaš šta je problem? Ova igrica u onom je Unity rađena. I OBS, nažalost. Samo sekundu, sad ćemo probati to da napravimo.
Ne, možemo ovako. I OBS, nažalost, ne može da ga... Display. Ček se na sekund. Window, hajde probamo Window. Aha, ok. Samo sekundu. Ok. Samo sekundu. Sad manje laga. Samo sekundu. Da probamo još... popraviti. Što zajebaješ? Tako da nije optimizovan. To. Samo sekundu. Imamo sad. Aha, ovo stopa, samo sekundu. Se strpite, please! Šta sam ja sad išao, braćo moja, nije window capture, jeste? Window capture add. Ok, ovako. Juuu, eto, sad smo se vratili. Ajme recite, jel sad bolje? Mada opet vidim da štopa malo vamo. Ne znam iz kojeg razloga. Jer stavljeno je na onije džavole. 30 fps-a. Učenito. Malo je bolje. To ti je. Unity shit. E, to je jebote, čača. Samo sekundu. Ne, nije ovo. Šta je ovo? A ti boga, šta je ovo sve? Ne moš ovo sranje igrat na ovo. Zašto? Open settings. E, to mi treba, samo sekundu. Output. Ok. Sve bi trebalo biti ok. Jel sad bolje? Ha? Gdje sad moram? Hajde recite. Jes katastrofa, jebim ti Unity majku. Gdje aš ti ljudno? Neću živim, neću tu vektor, oću ova, hajde. A na F. No, ti ja smatriju. Ha? Понимаешь русский? Space, так, ходи. Так, сейчас я скажу. Попритиснулся. Видите? Кажется, я понял уже. Алло, нокаутирач, ты фамилию, видимо. 07-08-07. Так, сейчас я скажу. Ебать-то, отец. А не на Space у кодца, не мой излаз, дебил. Корректы его заклеили. Что это новое, монарки? Или его зомби имею? Хайде. О-о.
Dobar. E, znači, idemo H. Gdje moram sad, ba, zna li ko ovo? Gdje moram sad u pičku neki? Valjda na ovu, vam, haj gaz, dam. Čekam se kom nešto po... Neću ura koći, a na space-a koći. Čekaj. Može li ovo ovako? Ovako bolje? Jes će ovo na... Jebote, Unity, majka u pizdu. Gdje je very high, hajde. Hajde! Aj, sad još gori je full stopa. A meni ljudi ni sekundu nešto, pa bog te vidio, koji je ovo džamo? Ajde jebu te, very low i majka, sve ću porazbijat put. Sad ćemo, čekaj. Igrice i Šaban Luka. Krešalo govno. Ne veze, idemo, braćamo se opet. U akciju, evo smo naću. Sjebuo se. Ajde, kontunu! A ne valja ovo, Unity, čim je Unity teško, ne moš, na OBS ne prepoznam. To je problem. Zato što je Unity sranje engine. A dobro, možda je interesantna igrica. Gdje ćemo sad rad, Bog zna. Hajde, lodiraj, braćo moja lijepa. Što mi je Vukin loba? Joj, pa sve mi poukidam. Vama. Čekaj, ba da vam pustim malo zvike. Hajde. Ojebim ti oca. E tako. Tako da imamo. Very high, neću very high, hoću sreću. At very low, ako može i kako da mi napraviš. Samo da nešto pa. Jo, igrice i govana jebote. You can see your statistic by pressing the tab button in the bottom game. E, sad sam je za Handri opet. Pa što mi ne kažeš prije, Jarani, kažeš mi kad stavim bog te ne ušu mu ne okrenu. A jesi džavola rekao. Sad ću ja u my menu staviti to. Made with Unity. Very high, low, Taliban kosi, continue. Eto sad ja mislim da može luc. Probaj, nemam pojma, vjerovatno bi mogu. Probaj sa 2 o.
Ajde, brate. Ajde, brate, ajde, brate. Really, nigga? Ajde. Ajde, možeš ti to, ajde. Inače, Pentium 2 je kod meni. Ne znam, možda nisam napravio do kraja to loot. Samo ne. Sam sekundu, sam sekundu. A, nisam napravio do kraja. A, pšt. A evo tu. Daj da mi derijemo. Čas, mlada. Čas i Bog te nagradio, ušu mu to krenuo. Nemoj mi ništa. Uncut. Gdje mi je Raga? Alo, Raga. Evo ga. A vidi, nema onoga, e. Fišaj ga. Idemo sami. Ajmo. Ajde ba, kreši ga, evo. Ajde, gas. H, gas, to miško. Deri ga mi žile. Pazi ti na familiju. Jebo familiju, idemo. Joj, drivinga, sunce, kraj sam, izginit ćemo svi. Koč, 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 koč. A nije ovaj kočica na ručnu. Hajde, gas. On, on. Za malo. Otkud kamion su? A šta je ovo happiness? Ma neka se šiš. Kak mogu svirat? Ma ne mogu svirat ovdje meši. Evo nekako keša. Šta je ovo? Stan, kuć, kuć! Šta je ovo? Aj, ujao me komarac, jebo oca. Bježi zemo, highway. Highway, sine, znači moramo ići 300. Hajdem, bježi. Gledaj koliko auto, sunce ti kalajsano, šta je ovo? Bježi moja staza, nemoj mi se kurći tu. Ginem ovdje. Dobar. Opijeka je 60. Jel ko igra od vas ovu igricu? Jel zanimljiva? Hajde mi recite jel zanimljiva igrica. Ako ste igrali. Eto, simulira mi onaj kako bebe. Gledaj kadeta. Dobar memo. Dobar. A ništa, treba mi njega područno zavrtiti meni što čini ovdje. Kad vako ulijeći. Zanimljiva. Šta me bo ubaci? Ne! Jebote, udari u auto, stani koči mo. Ajde mrš ti s autobusom, gdje ste ljudi? Šta ja moram ovdje? Alo, zemo. Otvara, vid naki puški. Šta je ovo ba? Kako su ovo talibanko, snimo da vam ja dam. Sad ćete vi vidjeti svog boga. Planog s autobusom. Šta je ovo? Alo, ti majmune. Ja majmuna budam. Šta je ovdje?
Open E. Ajde. Start working. Start working. Mislim, ovo ima... A ja otvorim te kompjutera. Ajde. Crash. E, ovakav vam ja kompjuter imam. Evo vidiš. On dok se upali, vrate. Znači, on dok se upali, prođe, znači, godina. Malo je muzike, ću da pojačam malo muziku. Čekaj. Eto, tako. Dosta. E, šta je ovo? Koji je operativni sistem? O, vidi vi ovu XP. Malo start. A vid radi start, e. Administrator. A ne može MS-DOS. Fula ovo. Evo ja, vidiš, nema ni sata. E. Šta će me ovo? Ništa izaći odavde. Hajde, ko je sljedeći? You need key. Šta ukroba? Next, aha. Ajde. Dolaz vam. E, sad ćemo da im jebemo majku. Ajde, mlada, da ima. Gdje si barabo, kaks? Šta to bacaš? Jebim li ti pleme, nemo? Ajde, ima, šta je ovo? Alo, začep. Pregledam dokumente. Da ima. Urkaska Moskiva nešta, nek babog te, šta je ovo? The Holiday, Country, Jelesi, 92. A čekaj, je... To open, arrest, aha, okej. Okay. Ovo, military hat, approve. Next. E, to vam treba, dođu vam. A kako sad, aha, aha, drop dokumente, to. Od vama, mlada. Kako ću nju skenirat? Od vama, buna. Ne. Aha, aha. Kako ću nju skenirat, ljudi? Pomozite mi. E, jeboga. Daj vam dokumente. Šta ćemo? Hajde, recite mi. Šta da radim sa njom? Tako, hajde pušit ćemo ovu, hajde pušit ćemo pošto je dobra. Hajde. Alo, ljudno. Joj, nemaš ovo ovako. Neće nam baci ovo ba. Će mi ko pomoć od? Neće da baci ovo govno ba. Ana, evo ga baci na Q. Aha. A na Q se baca. E tako. Daj mi to, daj mi to. Aj nju ću pustiti. To drop the stamp. Nećemo drop, kako ćemo da je zveknem? Right click to, znaš šta, aha, evo. Fulio sam, čekaj. Čekaj. To. To. Daj mi to vam. Daj da tamiđa zvizne. To. Oš je ovdje, eto ti, aj mrš odavde. Drži. Hajde buna. A vidi se neće debil da baci ovo. Halo, baci. Bravo Miško. Hajde, next. Hajde mrš odavde. E. Alo. Možda tu hapsim? Evo stavio sam šešir. Alo. Aha, eto ti. Eto ti, mrš. Ona mi je dati. Ajde mrš. Daj mi se riječ ovo. Ajmo. Hajde napišite mi šta da radim, ne znam, bog ti, izgubio sam se na ovom. Kako je žuli, gledaj žuleta. A dobro? Dobro, šta?
Šta dalje? Šta kažeš? I'm student. Student si, jel? Please wait. Čekaj, ljudno. Da ima. Travis, dobro. 4, 2, 5, 7, 8, 9. A šta, vid falsifikat mu je. 8, 3. Ništa, ovo ćemo hapsiti. Ovo ćemo da hapsimo. Nema sa mnom zajebancije. Čekaj, gdje mi je ovaj štembilj? Evo, odmah moram štembilj ostaviti. Odmah. Odmah da te miđo proba. Alo? Ništa. Ovaj detektor, on je u defektu izgleda. Vat to, gdje mi je ovi? Hapste govna. Hapsi ga. Tako. Prš. Hapsi govna. Neću ja da zajebam sa njim. Ubiši ga. Izgledao sam nešto zajebo, ljudi. Ne vezi. A, čekaj, evo ga Naka, veru, šta je ovo? Ujebote, grob. Penala sam Naki dobio. A, vidi ovo, čekaj, va. A joj, ja zabor. A, hapsim kad nađem oružje, pa dobro. Dobro. Ovo ništa. Ovo ništa. Hajmo, next. A kako ću... Aha, a kako ću svojim skenerom? Nećem svojim skenerom. Hajde ljudno, vidimo šta ti kažeš. Šta imaš ti za reći? Šta kažeš, Huri, jel? Turist? Dobro. Sad ćemo da te vidimo čija majka crnu vunu prijede, znači 9, 6, 4, 2, 4, 7, 8, 5. To je dobro. 85. Ivan Holovaj. Dobro. E. Znači to ostavljamo. A kako da ovo uzmem skener? Uzu skener. A, ovako bi trebalo valjda pištati na njem. Jeb ga čim na ovo, viš, ako... Viš, aaa, vjerovatno da bi trebalo i na njemu. A? Ček. A? Aha. Aha. Dimo, imaš li još šta pije? Ima li još šta? Mešini da nema. Dobro. Ova je dobar. Ok. Evo ovako, ljudno, pošto si pošten. Tamđa spuca jednu tu i tu. Ne, tu. Baci. Eto ti. Aj, pršo dadi. Aha, čo, pa što ne kažeš to ništa? Znači, otvori mapu. A čekaj, ovo, vjerovatno ove crvene ne smiju tamo, evo. No, nek on tamo. Ne vezi, nek stoji ova. Ajmo, next. Ajde. Evo Mirsi, evo Mirsi. Jesse Mirso, please let me in. Andrew, permit, što bi kao... Aha, I pay you, man. Hoćeš da me podmitiš, jel? Sad ćeš ti meni, sine, znači... Gdje hoćeš ti? Country, Jeleši, Nake, Šabac. Aj ovako. Daj ti da ima ovdje. Znači, Jeleši je crveno. Znači, gdje mi je ova raga? To. Ajde da mi tebe skeniramo.
Imaš ti šta kod se je ljudno, a? Imaš li šta? Nema. Aha, aha. Znači, gledaj ovo, gledaj ovo. Gledaj ovo. Gledaj. Nije pasaš, jel? Imaš oružje, hapsi govna. Sve ćete vi meni u zatvor. Ajmo sljedeći. Gdje je Ramo? Uš, roknu ga. Ne mogu da vidim vamo ove što je pobio. Gdje li ih slaže? Ajde sljedeći, alo. Nemoj da vas ja zovem 20 puta. Ba. Ovo je neki diplomat. Gledaj, fulno. Dobro, dobro. Diplomat from Jelesi, dobro. Boli me neka stvar što ti diplomat, znači da ti je babo, baker i Zedbjegović, jel ti jasno? Ne ima. KPU 871651 50. Dobro. Dobro, ljudina. Gdje on hoće da ide? U Jelesi. E, Jelesi je crveno, šta da kažem? Hoću ga privat ili odbit. E, taj mi recite vi. Šta da radim sa njim? Boli je briga pošto je diplomat. Daj ti meni moj detektor. Ljudno, imaš li ti šta kod sebe? Ne ima ovako da te pretražim. Nema izgleda, ljudi. Nema ništa izgleda. Dobar je, što s toga tiče i čist je. E, haj, recite mi. Šta nam uradi? Znači, Jelesina je na crvenom, a on hoće tamo. Fali opet dokument. Hoćemo ga odbiti? Hajde, evo vi recite si, hajde. Hoćemo ga odbiti ili ga nećemo odbiti? Znači, da mu je baba baker, odbit će ga ako treba. E, dobro, odbij ga. Znači, ljudno, dobio si pečat u mozak. Evo ga. Mrš. I, ajde. A ne trebam ovo, odmah. Idiot, I hate you. Nemoj da ti izađem tamo, nemoj da ti usta razvalim. Evo vidiš, zajebol smo. Mrš! Time to go home. Idemo kuć. Idemo kuć, ljudi. Dobro. Gdje je onaj, onaj pobio ba, hoćemo da imamo. Gdje si zemu? Zajevo me čok. Ne veze, idemo mi kuć sad. Ajmo. Kreši ragu. Sipa goriva ovdje. Gdje sipa goriva? A, ovdje. Ovdje je ovako jebio. Ko će jebio te? E, ode mi raga, ode mi raga. Ode mi raga, suce ti kalajsano. Kuć, ode mi raga. Zabora je ručnu.
Joj, jebote, bela. Kuć, kuć. Tako, sad me nije zajebat. E, sad me neće zajebat. Glaj zvijer, stoji zvijer. E? Ljudno. Kako je? Kako je meho? Šta je ovo? Ne treba mi ulje. Ne treba ni antifriz. A, evo goriva. Dizel, dizel, dizel. Šta ovo? Sve dizele bozaju. Tako. Alo, međede. Gdje ovo sipam ovdje? Alo. Valjda ide direktno u motor, jebija. Antifriz, dobar. Šta je ovo, šta je ovo? Ulje, dobar. Natvori. Ovdje se sipa gorio, čekaj. Vidi, ja imam ovdje car trunk, okej. Ima onaki cigara. A kako da sipam gorivo? A ne vezi, hajmo, vidi, upi! What the fuck? Što vidjelo ovo? Ajmo, ne vezi. Ajde! Morat ću kupit akumulator novi. Ajde, buh teba! Idemo, ručna, damf. Nemoj da pričati, kome je da mi... Ajde, ne vezi, drugi put ću na pump, pišaj ga onda. More do kuće i nazad. Troši, brate, mili, ko da je, ne znam ti što. Za rezervu, gaz, puni sa nam auto, ali ništa, ide pravo. Ja puni desno, on ide pravo. Gaz. Drift, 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 kontra, bravo. Miško. Curi, pa curi, curi. Hajde gaz. Trošim se ulje, brate, puj ovaj motor, ne valja propuo, gledaj koliko ulja trošim. A ne veze, ide. Hajde. Gaz. Sve živo prestižem, hajmo, gaz. Ručna, ručna, dobar, gaz, idemo dalje. Malo kroz livade. Kroz šivike i livade, trzniješ ovako nekog. Pići meho. Prodancu, nećemo, ćemo se kockat. Ovo je, vidim, imam samo 3 keša. Bježim iz Zio. Izgin ćemo ja i ti. Highway, evo me na highwayu. Znači, ženo spremi buraniju. Vješ ljudno. 8 banki idemo. To miško, to miško, to miško. 8 banki, gledaj, gledaj kak drifta. Gledaj, ja namo to puni. Dobar. A mogao sam pravo produš... Stani buhte, hajde. Ovo sam vamo pravo jebi ga. A u džem piši da moram im kupit ću klad, ne moram ja nikom ništa kupovat. Ovo je nema goriva jebote već na rezervi, bog te vidi. Z, hajde imamo z, aha to okej. Ma, ko meni šta kupuje, neću, ali nikom ništa kupiti. Samo kuć, gas. Žena, djeca. A, da iš. Koči, zvjerko. Čekaj, neće me zajebat pod ručnu, a ne vezi. Valjda neće otići. Oš otići ovaj put, zvjerko. Neće, niće zvjer. Kako je, evo došao Memo, kako je, šta ima, kak s ženo, happiness. Da
vidimo šta kaj, give cigare, give any. Oh, let's meet in the night. Čekaj, šta ću joj reći, vi general status. Gladi, žijedi, sve. Ništa, ženo, večera se ja i ti vidimo. Neć. Dobro, ko te šiša. Kako je? Jes dobro ti, bar, jes, svaka čast, už tableta kaki. Už dam kaki tableta, evo ti. Ujeblate, majka, što je ovo? Ko, če si? What the fuck? Prodao sam slučajno TV, ljudi. Ne veze, bakice kupit ćemo novi, hoćemo životom. Hoćete da vam naložim? A neću vam. Šta hoš ti, mali klinja? He likes čokolade. E, volim vam čokolade, majku, nemam para. Šta hoš ti? Šta voli, voli? Aha. Eto malo para. Sponzorušo stara. Ženo. A ti još cigare? Evo cigara. Eto ti. Oš još. Mrš. Ooo, daj pivu. Daj pivu. To. Deri je miško. Idemo, ej ti miško otpavat. To. Jebi ga, kupit ćemo novi TV. Žena gladna, djeca plaću, no food in fridge. Stovu. Moram ići sjepat naka drma. Hajde, dobro. Jel ovo da cijepam? Daj vam. To, hajde, rokaj biško. Čekaj, gdje mi je, inventory, mona ovako. Hunt. To miško, deri ga sad. To jebem li ti. To. Čekaj, kako sad opet. O, ništa ovo, sam treba pobacat. Da ću ja vama da cijepa drva, mora sve meni da čeka. Hajde. To miško. Ovdje bi ja ovo trebao ta drva, ne. Sve mora meni da čeka, neće ona ništa da... Ni ona baka, ovo će samo TV da gleda. Onaj mali igra samo PlayStation-a. Ako zađe da vam nadzijepa, znači da imate Boga oca. Tako, dođe vam, to. Idemo dalje. Samo cijepaj. Ajde biško, deri ga. Ajde ba, razmakni malo. Truhlo. A gdje ovo moram odnijeti? Ložiš na ugalj. Pa što cijepam na drva? Čekaj, možda se prepadnu. Ma ne veze, sjekirom će uć. Kak ste? Evo meni, mogu ba... Možda tebi puknije ženo jedno. Čekaj, nije. Aha. Neću sad ništa. Čekaj, sad ću ovo, mogu li ovo bacit? Ovo u frižirije, čekaj. A čekaj, šta je ovo? Evo ugljava. Pa ima uglja, čekaj. Joj, zajibao sam se, a to tam.
Eto vam jebu vas čača. Čite frižidjera napunim. Eto jebu vas otac. Tako. Eto sad imate da jedete i da sprdite tu. Boli vas otac. Gdje mi je zvijer? Ujako piju. Ajde, sad ćemo da mu dam. Sad ćemo dat da damo piju. Od vam. A ne, ovo je da drink ja rane. Ne mogu mu ja, kako ću mu ja... Ne mogu da uzmem pivu. Jebote, to odmah sam. Nemam energija. Moram na posao, ba. Jebo pivu sad, hajmo, idemo rat. Nemam goriva. Ajde, hoćeš li? To, Miško. H, to. Ajde, sad ovaj kadlak okrenut. Valjda neću u kuću zveknut. Dobar, fulio sam ja. Ajmo, Miško. Uf. Ovaj mi nisam fulio. Ajmo. Gas. Aj, joran, jesu oni gospoda, bojte, sve da im kupim. Dobro, kupit ćemo, znači moramo kupiti piva, moramo kupiti cigara, moram kupiti čokoladu, moram kupiti medikamente. Moramo i ovako to skratiti, jel tako, tako je. To, Junuze, deri ga samo, to. Šta je ovo, čekaj, šta je ovo? Šta još ti ima? A vidi, mogu samo onog povući, pa hoćemo ga povući, ljudi, čekaj. Ono mora da je zemo, ba. Ništa, idemo mi ovako rikvrcom, gdje je zemo, zemo? Ovo je zemo, gdje si? Evo zemi. Jumi, ofere, mani. Ajde. Upadaj. Hajde. Tu. Tu, ne, na čemu, ajde, ljudino. Tako je, tako je, ja tamo radim. Idemo na granicu, ljudino. Oj, nemam goriva, jebote, Tito. Ne, veze, i bar sam pokupio zemu. Gurat će on za mene. Šta je ovo, krava na putu, šta je ovo, nemam veze, udaramo. Jebote, čač, ovo je vidio ovo. Ajde, stićemo valjda do goriva. Uuuu. Ček, sjane. Evo goriva, gore. Gorivo. Moramo ovamo ići, vuda, ovako, gore. Valjda nam neće ukrast auto, evo. Zemo, čekaj ti mene tu, sad ću da naspijem čorbe. Najde ovo na zrak, jebio. Fi. Evo ovako, ljudno, nemam više para, joj, nemam više. Što nu? Halo? Jesi dobar? Ujebo, majku, nije dobar, biješ. Što mu je? Biješ. Joj, sad sam potrošio zadnje pare, zajebal ste me opet. Hajde, der. Ajde. Oj, nemam ni za ulja, nemam ni za šta, volite, vidim. Ništa, morat će ja pješke na posao. Zemo, dok li ćeš ti? Dobro. Dobro. Ajmo, gaos. Jebi ga, zajebio sam se. Naslo sam goriva. Ali dobro, za sad ću zaraditi para. Kad se budem oduzgo vraću, valjda... ću moći nešto kupiti. Zemo, ne seri, nemoj spavati.
A ne jed zarad ću, a sad kešava. Ću ja gore zarad keša. Ajde, zemo, ne seri šta ti je. Kuć, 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 kuć i sunce. Eto ga, zemo, stigli smo ja i ti, ajmo. O čekaj, gdje će ovaj? Ajmo rš oni iz auta, ba. E. Hajde. Next. Evo ga Lopez ide. Ispred kapijem. Nek čekam dok završi smjenu. Make money from where I it's family. Let me come. Work. 84, 84, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 3, 4, Rasim. Evo Rasima, ba, ljudi. A ne mogu sad ustajati, jebio. Ništa, Rasime. Ne, čekaj, ne može tako prebrzo. Daj mi ovu moju džiđu, će mi ova džiđa. Tako. Aha, Rasime. Pištiš mi nešto, Rasime. Imao šta kod sebi, ramke. Nema ovaj mešini kompjuter pišta, dobro. Dobro. Treba mi ovaj. Znači, deremo mu ovu. Čekaj da... Hold left click to move. Take document, aha. Ukruo mi neko, jebo majku, samo krala. Kako ono, a space, evo ga, hajde. Hajde, evo ti, dokumenti. Mrš. Jel me jebeš, životac? Jaj, mrš! Next. Jaj, jes me zajevo jebu oca. We die, I pay you if you pass me. Šta je ovo, sam pasaš? Armakova. Brate, Armakova, plavo. Šta ćemo, evo Armakovi, evo ovdje Armakova, vidite ovo. Al brate, on nema nikakvih dokumenata. Imaš šta kod sebe, zemo. A ne mogu te pust ljudno, ne mogu te nikako pust, znači fali ti ovdje pola stvari, ajde mrš. Ajde mrš. Sljedeći. Vizit, šta vizit? Gdje, koga da vizit? Šta je ovo ona još donijela, da imamo šta je ovo? Aha, vidiš, ona može. Ali stani, da vidimo. 7, 8, 5, 4, 6, 2, 5, 4, a sam okej. 7, 8, 5, 4, 6, 2, 5, 4, 8, visit Pavlova, ok.
Samo da promijenimo, jel tako ime? Dobra je, ova čista je. Ova je znači čista ko hljeb. Samo da još skeniramo. Ma šta kod si je mlada. Nema. Ova je čista. Šta mapa? Pa ima dozvolu, ima dozvolu. Ima u permit, vidiš. To jest da može, vidiš. Ima dozvolu da može otići u krasni pizde matane, kako zove ovo. Vidiš, ovdje krasnjevo. Eto, recite vi šta da radim. Hoćemo je pustiti ili ćemo odbiti? A? Šta da radimo? Hoćemo je pustiti? Evo. Udri meho. Moramo li na ovu udrat? Ne moramo. Evo. Eto to. Eto to i mršo da bi. To idemo dalje. Evo ga, neki. Jesse, buddy, daj dokumente da vidimo. Familija, jel familija da vidiš, a? Ima AX453389C, to mu je već tačno. Ok, da ima ovo, krasnja. AX453389, ova isto uredna. Samo da provjerimo, znači imaš li kaki oružja kod sebe. Ključ, dobro. Dobro, ova ima samo onakav ključ kod sebe, dobro. Dobro, evo ti ljudna, znači... Tudar Jamđa, jedan štembilj ovdje i... Eto ga ljudna, i tebi. Greška. Haj majkit, šta je? Jebote grob. Joj, ful smo. Ej, jepika. Trebao sam ga odmah roknut. Joj, evo ga neki diplomat života. Kako je? Šta je ovo ova? Alo? Šta smo ovo dao ova? Ajde sad ti pod metal detektor da se mi naći, ne znam ti ko. Dobro, pištolj. Aj ti sine moj, u čuzu. Ne mogu ga uhapsiti, arane moj, šef. O, izvinite šefe, nisam vas prepoznao, naravno da vi možete proći. Izvinjavam se. Udaraj tu, ne moreš mu ni udart. O, izvinite šefe, vi možete ići, šefe. Čekaj, Bog te, šta se zbunio? Evo, šefe. Ćao. Ujebote. Dobro je. Next, hajmo, next. Gledaj, najpečeđe sam udario. Kako je, ljudino? Dobar dan. Izvolite. Dokumente, dobro. Hvala. Ne imamo mail, dobro, Penki Artemović, dobro.
6, 5, 8, 9, 7, 5, 7, 5, 8, 3, 8, 3, 6, 2, 7, visit Krasnječkova. Ali on nema dozvolu za ovu Krasničkova. E. Ja mislim da ovog ne bi trebalo pustiti, a? A imaš li šta? Nemaš, nisi nikakav Talibankos. Ja mislim ovoga nećemo pustiti. Znači da čita poraca ovdje sad. Ajde mrš. Mrš. Viš da je dobro što ga nisam pustio. Skoro nagrabusio, je zamalo na... Kako je ljudino, kako je. Šta imamo, ko te je? Peng Zeng. Muško, turist, Jeleši. KL, KL, 4, 4, 4, 6, 4, 6, 7, 6, 7, 6, 3, 2, 2, 3, 1. Muško, ovo muško je. Dobro, sad ćemo da te provjerimo. Imaš tako od sebe muškarčino moja. Dobro, nemaš. A gdje ono ono ode? Ma turist. Ajde more. Amo ulazite, doneste nam para. Hoš me kaznit? Nećeš, dobro. Dalje. Što je ovo? Što je ovo sunutet kalajsano? Što je ovo? Kaka su ovo sranjava? Šta je ovo? Maš ti se kod sebi šta ljudno. Ajde ba, donio si mi ovdje autogram, nemoj da te hapsim sad, ajde mrš. Ne mogu ni on dati jebote. Šta je ovo, SCP? Ajde mrš. Nijem pojma jebješka. Svi te znaju, jel? Ide čovjek na posao, Jeleši, Jeleši. 5, 4, 3, 4, 3, 1, 2, 1, 4. Dobro, ime, dobro. Džono ide u Jeleši, jel? U Jeleši, ne može, nemaš dozvolu za to, ljudino. Čekaj, da ima lišta kod sebe. Znači šta kod se od oružja, majkit. Jako vam iđa preskenira, možda ovo je kapi, dobro, ništa. Uzmajem ovaj pečat, udaram ovo. Danas ti dajem ja slobodno ljudino. Et, id kući odmori. Ej, jebote, čača. Dobro, sorry. Marš. Eto ga, moramo im ići kuću. Ajmo. Hoću ja kuću. Aha, moram ugasiti ovaj kompjuter. Vidiš kako oni štede struje, ajmo, ja. Gledaj mog zemi što meni čeka. Gdje si zemo? Jesi se odmorio, umorio na spavu? Evo ja završio sa smjenom. Ajde. Ej, još mi je to trebalo. Majkit.
Braćo moje, šta meni neće sve snaći? Ajde. Ajde. Ovaj neće li izađe, evo. Izađe. A mrš. Oj, što ovu budalu povezao sa sobom? Nemam ni ulja. A, evo ga, daj keš, daj vamo keš ba. Hajde mrš odjebi odavde. Čekaj, moram ovdje kupit, čekaj, koč, stan. Moram kupit ulja. Oj, sad ulje, gledaj sad koliko ulje skupio. Gdje je ulje? Četiri. Aj, dobro. Vidovo. Čije ste navali, Bog vas ne ubija. E. Hajde, zvjerka. Znači, šta smo rekli, moram kupiti, jel no, pivu, cigare, čokoladu, boga mi neće moći biti četiri. Ako bude, bit će dobro. Još nijem goriva. Pijani su. Ko je pijan? Joj, drift, to miško. Ajde. To miško, deri ga. Bježte, to, Miško, idi, sam pić, to i on. Ajmo štitu. Tako. E, vidiš kako sam sebi skratio. Kupi ulje. Evo, ovo ćemo stati. Stani, koč, ne, u kladioncu, ne to. Tako. Kako je domaćini, mora li se ležat? Čekaj, šta nam treba kupim? Kupit ću ovo. Šta je ovo? Energy. Ne, imam para za cigara. Nijem para ni za šta. Jevo i otac, ja ni za šta ovdje radim. Jevem li vam, ono neće, daj var ulja u ragu da stavimo, tako, otvori tu haubu i mrš kuć. Deri ga Miško, ajde, var kreše zvijer, ajde, deri. Kupio jedno nešto, joj. Doop
Gdje ovo vozim? Čuću. Ništa nemo pravo, držite se. Fuck, ne! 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 Ne, ostao sam bez zvjerki. Ne, moja zvjerka, zvjerko! Ej, jebi ga. Ej, evo ovako. Šta da radim sam? Joj, odah i poptam. A ne znam šta da radim. Ej, je. Ima ludko da meni pogura. Nema niko. Ljudi, odo spavat. Sutra ćemo ovo nastaviti onda. Ili će Čami odigrat, neko će odigrat od nas. Pišaj ga. Ako vam svidlo, dobro je, jes. Ako imen se je svidlo, pravo. Ovi je border šabani da budim. E, Raja. Hvala vam što ste bili tu, vidimo se. Što bi rekao Švabo, Morgan. Ćus.